U petak počeš da pevaš. Ja sviram, Čiko, ja ne pevam. Čikino, u petak počeš i da sviraš i da pevaš. Hoćeš da mi kažeš da možemo da napravimo velike pare? Nemoj ti da se brineš o ciframa, to je moje. Ti samo radi ono što najbolje znaš. Nisam te vidio ranije. Večeras mi je prva svirka, ali nemoj se navikavaš. Uskoro pičim dalje. Ti imaš neki problem, obrati mi se slobodno. Pa jebi ga, jednom u životu se pobrinem za nešto. Umesto me podržiš, ti me sad odpeglaš, zašto? Zaleteo si se. Dragi gledalci, nalazimo se na promociji prvog albuma Peđe Kovača pod nazivom... Lika zovu komandant. Poštovanje, Peđa. Poslednju ulozi, molim. Ovo je za tebe. Ti više nisi čovek. Sve imaš. Harizmu. Talenat. Mnogo mi je bilo žao da sve ovo prokockaš. Peđa Kovač. Peđa Kovač. Peđa Kovač. Peđa Kovač. Peđa jebeni Kovač. Te radim ko konja, ali mogu dovoljno zaradim. To samo ide od mene. Ide, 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 šta će? Ili si probao više da radiš? Pa da nam riknem, a? Peđa, jel se drogiraš? Pa ti se sviđa? To što radite? Gde idete? Gde ti ideš? Šta o tome misliš? Pa nisam baš siguran da mi se i to sviđa. Dobroveče, Beograde.